Bog. Hvala. Visoko, koliko si visoka? Ma, 179. Stama, na manekenstvo. Vidi se da više mi ličiš na manekene nego na kuvara, iskreno. Pa dobro. Majke mi. 96. 7. 97, da. Ko moj Ford. Dobro. Pozitivna. Vidiš da osobno nije, nema tremu, nema ništa. Ma imam, bre, tremu. Imaš tremu, pa šalim se, znam da imaš, ja to ironično kažem. Jer škova ćeš kako šer. Nemoj da pomisliš. Ješćeš koske i kačamak. Konačno, normalno. Hvala velika šefice da uvede neku normalnu. Pokazat ću ti da kupiš brašno za 3000 dinara i top si. Daj, bre, ne da me plašite tako u startu. Kako sam se samo nasugardo. A Monika, a joj. Bićemo... Se probudila prvi megaslov. Jesi razmišljala sa kim ćeš u budžetu da budeš? U budžetu, jesi razmišljala sa kim ćeš da budeš? Ko me primi? E pa ti ćeš dobiti najverovatniji veliki budžet na početak, tako pa da... Pušiš. Da. Koliko pušiš? Dosta. Pa, zavisi, ne znam. Gdje ste da pušiš, ma nema šanse, pogotovo ovdje i... Ovdje mora, ovdje ćeš... Baš ovdje se ga predstaviš. Jel imaš klipse? Nema. To je prirodna kosa, jel? O, Bože, dragi, šta je ovo? Ovo je baš rijetko su vesti djevojku bez klipsi. Nemaš klipsi? Nema. Da. Sve njega, sve. Molim. Ako budu trebali, zvaćemo moje fanove da pošalju klipse, ali ne trebaju. Ne trebaju, ne. Klipse i šminku. Da, klipse i šminku, ništa, sve ok. Ne šminku, se čak... Nosi štikle, ne? Nosi, pa došla sam. Znači, 191. Pa, tako. Ima, koje, 12, 14, zavisi sve od štikle. Da. Pa onda ono šminke. Ne koristim ja previše šminke. I ne treba, pusti mi. Ne volim. Ja sam se ne šminke. Ma ne, bila ružna, lepa, sve. Ma kako, šta te briga? Valentino. Krevet, vidjet ćemo nešto, ćemo naći tu. Gdje, ma neka, polako. Ovdje kad se spoje krevet, može i troj da spava. Ima. Uvijek, ja sve drugarski, da, naravno. Koga bre, mene? Na, Mira, s Minom da spavaš ti, ja ću vama na ćošku. Dragana, izvini, odakle znaš Mišela, vidim da si ga zagrlila. Došla si na kanal, dođi vam. To ti je najveća greška. Stvarno znaš dalje, ja sam znaš Mišela. Da, znamo se s polja. Znam, ove kamere uperene u mene, izgleda da ulazi ozbilj ulazak. Ne, znamo se s polja, upoznali smo se možda par mjeseci prije njegovog ulaska ovako. Jeste imali šta? Nismo, dobri smo, družimo se, ali ne znači da nećemo imati ništa. Šalim se. Nemoj to da je pitaš, za sad ne. Polako. Iskreno, nisam ni razmišljala o tome, ne znam. Predivni su momci ovdje, uglavnom svi su. Kad se jednom zaljube, to ti je do kraja realitija samo jedno osobno. On je bio lep prvi mjeseci po dano. Šta kažeš? Sa kim sam? Mišelom? Da imam nešto. Pa kažem, sve je moguće. Ne znam. Što? Jo, ide čak. Sve smesta, ali nemoj zovu. Ja? Pa ona je mene prvo pitala za Mišela. Samo nemoj kuma da vidiraš. Da zovu, smiješ slobodno, ali... Ozbiljno. To je slaba kamera. Njega slobodno. A Mišela da ne diram. Njega možeš da probaš. Ja sam već pinula. Mor ti zabio glavu. Evo ga Miško bacio palačinku. Mišel. Mišel, dođi kod ovdje. Ti i Dragana se znate, jel tako? Boro, kaže niste ni ništa. Smijem se Miljani. Kaže niste ništa imali, ali su ne znači da nećete. Nije ti isključila iz opisa. Zavisi tu taj... A ne mora Bendek upoznaje sa svakom devojkom u Loznici.